Ajde, pričaj. Di smo, šta smo i zašto smo? Situacija je vrlo ozbiljna. Naime, sređivala sam se jedna pola sata. Promijenila je svaka po 20 odjevnih kombinacija. I sad smo zaglavljeni u liftu kod Luke. Za što je sve kriv dostavljač The Economista, koji mora raditi u subotu na večer. I ne znam šta bih još rekla. Zašto je on kriv? Svi su gumbi stisnuti i pomoć stiže, ali ne znamo odakle stiže. Moguće da stiže iz Savske, a moguće da stiže iz Zaprešića. Da. Dobro. Što si ga pauzirala? Ne, samo ti ima dalje. Aha. Nakon neuspjelog pokušaja sa skakanjem i pritiskanjem svih živih gumba, pokušali smo više struki. Gle, ovo ide! Ujebote! Prestani snimati, pomoć! Pazi! Daj drža, ovo se vraća! Sloboda! Čekaj, to se same uspio, šta se desi? Ne znam! Ti ćeš mi snimaš! Freedom! Čekaj. Pa ništa. Ops. Ne, pa Matija, nemoj sad ti ući. Joj, sad sam još pozvonila nekim krivim ljudima. Matija, nemoj ti ući. Ne, daj, idi van. Ma, Isuse Kriste. Daj, bježi van, jebate. Dobro. Dobro, ću nekako ubačit sam. Ne, amo, stan. Dosta nam je. E, okej, kraj priče.